smo igrali lopte u kući i ja sam pogodio čašu u koju je bila kola loptom i prosuo sam. Problemi su kad nerviraš mamu i tatu i kad dijete namjerno spusti televizor na pod. Problemi su kad se udariš, kao što sam se ja udarila, ovdje rasipla, išla mi krv i ovdje sam se udarila u prst, ima mi rana. To su problemi kad se tako udariš i tako kad se udariš. I učepite vrata, stolica, kad se zatvara lift, to. Možete i učepiti, kad guramo stolicu, učepite prst. Problemi su kada upadneš u rijeku i kada izgubiš svoje dijete, kada ti lopov ukrade pare. Problem je kao kad nekad padneš ili kad se udariš, kad se opržiš. Evo, sinoć sam izgubila minđuše, pa nisam mogla i dalje ih ne mogu naći. Kad je Omar išao na turnir, pa nisam mogla da naći. To mi je problem se desio.